Na ovom putu izuzetnu podršku nam daju i zaposleni u predstavništvima FRP-a u Srbiji na čelu sa direktorom Branislavom Rajićem. Sa puno strpljenja, vrlo znalački i predano vodi poslovanje. Inventivan, preduzimljiv, doprinosi još većem napretku kompanije u Srbiji, a u poslednjih godinu dana vodi račune i o tržištu Crne Gore. Čovek koji nam je ukazao poverenje da vas baš mi danas vodimo kroz program. Čovek koji nas oduševljava svojim vedrim duhom. Dame i gospodo, vaš i naš direktor, dr. Branislav Rajić. Dobar dan svima, hvala što ste nam doneli proleće. Vidite kako, gde god se pojavi distributer FLP, odmah lepo vreme. Imali smo tu praksu i pre par godina u Londonu, je li tako? Ko je bio, desilo se da posle kiše smo zaista razduvali oblake i bilo lepo vreme. Dobrodošli na prvi prolećni seminar. Drago mi je da vas vidim posle jedne kraće pauze. A u stvari i nije bilo praktično pauze. Pre svega 20-ak, možda malo i više dana, smo bili u Nišu na jednom seminaru. Ko je sve bio u Nišu na... Je li bio dobar seminar, jest? Je li imamo nekog iz Niša ovde? Pozdrav Nišlijama, pozdrav Kragujevčanima, pozdrav Novosađanima, Beograđanima, pozdrav svim ostalim koji su došli i dobro nam došli. Za danas smo pripremili... po nekoj našoj uobičajenoj šemi, mnogo dobrih, interesantnih stvari, mnogo uputstava kako ćete da bolje, brže i efikasnije radite, odnosno kako mogu bonusi da vam budu veći. Prepoznaćete se sigurno, možda ne u svakoj, ali u većini od priča koje ćete imati danas da čujete. Prepoznaćete sebe u pričama koje su vezane za proizvode, u iskustvima, tako da ono što je obaveza svih nas jeste da ono što smo čuli, proživeli i iskusili na sebi, preporučimo nekom drugom i na taj način damo preporuku, pošto smo zadovoljni korisnici, ne bili pomogli i drugim ljudima. Krenuli smo sa novim paketom, to je Vital 5 paket koji sadrži najpopularnije, najbolje i najprodavanije FLP-ove proizvode. Jeste imali priliku da kupite Vital 5, odnosno da ste ga kupili? Jeste. Kako vam se čini? Ja mislim da je to jedan od najboljih alata za rad i da svoje poslovanje možete sigurno da bazirate na ovom paketu koji, a i što će pomoći nama kao korisnicima proizvoda, a i proizvode koje hoćemo da ustupimo dalje, nekome vrlo lako ćemo ih ustupiti po ovom ili onom osnovu. Dakle, Vital 5 ima ga i u Nišu, i u Beogradu, i u Horgošu i bit će ga i u budućnosti, tako da slobodno se oslonite na ovaj paket. Siguran sam da je Vital 5 doprineo povećanju obima poslovanja i u februaru mesecu smo imali plus 10% u odnosu na januar 2014. godine. Jedan aplauz sebi dajte. Ja bih iskreno voleo da se ovaj trend nastavi. Može da bude jednocifreno povećanje prometa, ne mora dvocifreno, ali samo da je plus. Dakle, da ne kaskamo u mesto, nego da idemo napred. Hvala svima vama što ste bili aktivni, videli ste to na svojim bonusima i to je recept i za budućnost. Kad god ste više aktivni nego u prethodnom mesecu, vidi se to na vašim bonusima i nema laži, nema prevare. Nikada nikom nismo ostali dužni, nikada nikom nismo uskratili niti dinar provizije, odnosno bonusa. Iskren da budem, nikada nismo nikom ni pretplatili i tako će dalje, odnosno biti i u budućnosti. Tako je do sada bilo od početka osnivanja FLP-a u svetu pa i u Srbiji, tako će i biti, dakle, oslonite se na to, oslonite se na FLP kao pouzdanog finansijskog partnera. Ono što nam predstoji jeste jedan od najvećih, u stvari najveći svetski skup distributera FLP-a u Londonu. Evo vidite, očekujemo, odnosno potvrđeno je već 20.000 ljudi
u Londonu u O2 areni. Jeste dobili vizu? Da. Je li neko da nije dobio vizu? Ima. Dobro, šta ćemo da radimo? Pa to je statistički dozvoljeno, je li tako? Je li ima neko da je aplicirao, pa čeka? E, ja sam taj. Tako da, kapetan poslednji sve radi. Dakle, ako niste uspjeli do sada, servis za apliciranje je promenjen, novi servis je počeo da radi, uspjeli smo da ostvarimo i pismenu komunikaciju sa njima, što znači da od sutra, praktično 31. ćete moći i dalje nesmetano da zakazujete svoje termine i ja mislim da smo već sada prepoznati u Britanskoj ambasadi kao firma koja je pouzdana, koja ide sa pravim razlogom u London i mislim da neće biti problema oko daljnjeg procesa dobijanja vize. Ja bih vas samo zamolio da recimo krajem ove nedelje, odnosno tamo negde 7. 8. 9. aprila napravimo jedan presek da se organizatori i vođe puta jave firmi sa spiskovima kvalifikovanih saradnika koji su dobili vize, nekvalifikovanih koji treba da idu čisto zbog karata, da nam ne bi propale karte ili da bismo karte onih koji su sprečeni da putuju ustupili nekom drugom iz naše države, odnosno iz naše regije. Tako da vođi grupa, javite nam se da budemo dobri drugari i da zbog nemogućnosti svoje karte ustupimo nekom drugom. Ono što nas takođe čeka, ali to je već u junu mesecu, polovinom juna meseca, Dijamantska obuka u Budimpešti i naravno Success Day, a sledećeg vikenda svi koji ste zainteresovani, koji imate saradnike u Podgorici, dakle Daniel Oje, 5. aprila u Podgorici, 4. aprila prezentacija u predstavništvu firme, Crna Gora počela da vedri i oblači, plus 18% u odnosu na januar. Hvala vama svima koji radite tamo. Idemo dalje. Potencijal tržišta je jako dobar, tako da iskoristite priliku i bit ćemo tamo da pomognemo.